Koordinaciona uprava Ministarstva unutrašnjih poslova za prostor Kosova i Metohije radi veoma važan posao. Svi lični dokumenti, registarske tablice, sve ono što je potrebno za svakodnevni život svih Srba koji žive na prostoru Kosova i Metohije, ovde se sabira i čini se sve da bi u područnim upravama gde su izmeštene naše uprave sa prostora Kosova i Metohije, da se obezbedi da ljudi mogu da zadovolje sve svoje potrebe i da mogu nesmetano da žive, bez obzira što od 1999. godine, rezolucijom 1244, naš prostor, sa prostora Kosova i Metohije, uklonjeno aktivno prisustvo naše policije. Oni rade važan i odgovoran posao, na nama je naravno da im pomognemo i da kažemo da će oni uvek biti tu za sve Srbe na prostoru Kosova i Metohije. Takođe, koordinaciono telo, koordinaciona uprava veoma vodi računa i o bezbednosti svih Srba na prostoru Kosova i Metohije. Veoma pratimo šta se dešava, veoma vodimo računa da se ne desi ništa što je loše ili što je zlo. Mi nismo na prostoru Kosova i Metohije, ali to nas ne sprečava da veoma dobro poznajemo situaciju, da o situaciji obaveštavamo i nosioce iz međunarodne zajednice, jer su oni odgovorni za nas, za bezbednost Srba na prostoru Kosova i Metohije, i Srbi na prostoru Kosova i Metohije treba da znaju da njihova policija uvek brine.